Ovo je ono reality, šta ćeš sad, iznerviraš se i prođe. Nije, znaš šta je on rekao? Mene to boli, Milane, zato što sam, brate, ja. Ne, nemaš da se nije poletio. Bio je po zonu, ja rekao šta je bilo, ništa, brate, matora mala, ne veze, kao, malo se nadrkala, brate. Pa tako je, on to gleda normalno. Brate, šta kad mene budite svi ujutru, ja se nisam drkao tako ono, šta, ja mu kažem šta Kenju. A to što, brate, mene boli, jer smo stvarno, mi smo prestali, mi smo njegov pomenuli, brate, i brate, on mene boli koja zazme po to. On, od kad je došao i Jelena, on samo dolazi do njenog kreta i tačka je i ona. I ona nastavi da priča meni iz Zorice, mene boli kurac.